Fanny! Alright. Yeah, dude, follow me. Fuck! Baby. Jebo ti pasma, pičku usramo. Thank you.
Druga. Sve su jednake. Zdravo. Evo, lepotica. Sad probaj ono. Snima. Mislio sam da je večer. Pa lepa riba što je. Super, baš je lepa. Tamo sam mislio da je mrvica veća, gledaj sad. A dobro, nije više tako mršao, da. Lijepo šta? Oko, a gledaj ovo više, kao mrena neka. Aha, kako? To se zna desiti na proljeće. Kak je fora, čeč? I kak tako sporo ide sad, šta? Sad je u šoku malo. Aha. Evo. Dobro, nije se jako ni zakačio. Nije. Zato su recimo ove single hook udice su odlične. Super. Thank you.